А види колко треба потоиво да се разбие. I uživo smo. Pozdrav za stream, pozdrav za stream. Samo da vidimo ko si to subo, da mu dođem na kuću. Da mogu ti reći, ne bago je toliko, kao što sam očekivao. Sutra trening, ne bi si... Lopta je, poslije 100 godina. Pa ja te blamiram se malo. Jevi ga. Gdje ćemo? Gdje hoćeš? Hop ili holi? Ajmo u holi, da. Imam len tačno na kuću sleći. Gle, učitala mi prije nego što sam sletio, to je novi rekord. Ne skače niko. I imam splashove i big game. Imam full shield za obojicu, ja mislim. Da, imam full shield. Imam 6 splasheva i 1 big. Ja, 3 big i 3 minija. Koji sreći za ovaj dvijek? Ja, 6 splasheva i 1 big.
Plavi taco. Ajde, stavimo na crtu šildove, koliko ima ko. Gdje ćemo? Oni trenutno nešto ne bavaju uopšte. Padat će sneg što budu. A nema mesa za bigi. Koliko imaš minija? Imam 6 flasha i 4 minija. 4 minija i 3 biga. Ja ti 2 minija, ja ću nosim bigi. Imam 6 flasha i 1 big, da. Sad dobiješ bigi tu još, ja tamo onda ga uđu. Sad bi se vratio po ne minija. A, vidim. Kidiš. Sam je otvorio, je. Taman ti. Likovi su ovdje gore. Možda su oni... Jedna roka se sa mungusima ima na njega, vrati. Jedna velika. Osam D6 nokam. Ali sam ga trsto. Kako sam ga snajpao, osam D6? Bravo. E, ajmo da preuzim. Ove debile ubio, alo. Evo ga još jedan big. Evo ga lik, pravi lik, pravi lik. Aj, to je solo. Ko sam u boksu? 76, 75 nok. A, mrtav, mrtav, sad ću gubio. Mrtav, 8 god. Prate, jebao svomu mamu, nije mi bugovalo uopšte. Si ga izbušio kukuk. Evo imaš splasheva, dođi, pej splasheva, dođi. Dođi, dođi. A
dođi, imam ovde dva free, dođi, trebamo da fiknemo. Pa ne mogu da nosim ovde. Čekaj, onda hvati ovako 3 biga, čekaj. Ovdje mi se stripa, brate. Imaš jedan mini? Imam. Ima još bigova. Dođi, dođi. Ne znam, brate, ali, alo, gledaj, šta shielda imam, imam šest, imam deset pleševa imam, ne znam da li da nosim sve to. A bigu? Pa ne znam, nemam šta da bacim. Šest bih. Jo, če, deset pleševa, alo, deset, šest i četiri, već. Dobre, jo, ki uzit će se vreme. Alo, kada bude neko upi, ja mislim da će se obrada više nego lamo kad vidi. Ko šest lami, brate. A u neba ga mi uopće, evo ti. Pa ja rekao, ma mrtav je lik, ja mu dajem sve po 22. I ovo je ovo. Ovo sam zovim. Klinak kad dođe. O, jel je. Lutano, nema ovog česta ovdje gore. Ola. 35 je dobro. Daj, daj. 14 samo XP. Daj. Nema likova. Imam dobar. Toliko ja? Enos. Enom ga drugu, enom ga i drugu. Beži, snajpa će me, brate, iznervirat ću. Onaj desno. Ani, ne vidim dola, ništa mi nije učitano. Pucaj se sliku ima neki, ima još sliku od dola. Sad kad vidi bigove, one je više, gleda. Eno ga, eno ga dole. Lopka drvo, eno ga. Kupica se mrda i dosta. Evo ti za snajper, bre. Uj, jebote, pa šta si mi dao, koliko ih imaš ti? Nemam ja snajper. Imam 141. Neko ih puca još! Neko ih još puca! Enoga, raše ga. Ja
Evo klik, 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 klik. Drži, drži. Ovo je. Puka šil! A mi ispušio SMG moj kontroler 100%. Ne volim SMG. Lagano, samo da neko ne dađe. Hvala Bogu, pa imam 16 bigova i 30 minija. 4 oslaž. Imaš medkit? Evo imaju i splashe, sad ću povratno prvo splashe pa ću popim 2 biga. Daj mi jedan mini, ako imaš. Daj mi onda, ne znam, 2 biga da pijem. Evo imaš još jedan biga gore. I 2 biga joj. Pa je bio kontroler sa posta. Evo ti imam big, nema meta. A onda ne imam. Alo, ti treba met? Ja sve deset. Lanča si. Ja ga nijedam. Ej, ja mislim da je neko u kući. Ej, jest! Ej, jest! A, ovo je iz... A, ovo je... Pijem pig. Enaka, enaka, vidim ga u kući, deo. Sad ću ga snipe. Lagano će da dođem do tebe, tako da. Rašete li ga reperom? A nije, ne ga dole. Nije, ne rešete, ne rešete. Ne si bolje što... Gledu ga red. Noko neko, noko grepera iza tebe. Trsta ću ga. Noko grepera iza tebe. Evo ga, evo ga! Držimo ja drugara, držimo ja drugara. 45! Nema šanse, 45 sam mu dao, ima grappler ja mislim sad. Lagano, lagano, ako ti dođe mu biti. Sad izbušio sam ga ja, 50 sam mu dao. Sve imam, ali medkit nemam. Evo, daj mi 2 biga se. Ili mi nije sve jedan. Drži ga, pusti ga dok uđe da ga ubijem. Pijem 2 biga, pa ga. Imam dušek je da bacim ako hoći. Splashove. Nemam, nemam. To da sam malo pre potrofio. Sad ćemo, imam ja bre jumpede, bet. Sad ćemo se jumpeda. Imam ja ove bre, crash pedove. Evo ga iznad. Evo ga iznad. Evo ga iznad nas lika, evo ga iznad nas. Evo ga tu lik, nema si. Snipe, huh? Yeah, I'm a visual one.
ovde je, brate, ovaj, daj dođi. Evo ga, evo ga u punu, retar. Ja se usro, živ, evo ga. Še gdje si jam, še gdje si jam? Sada mi puc, 14.000 XP sam dobio. Žava sve, brate. Jao, što to? Gdje treba da mi opali taksu, bro? Yes. Nije teo tas da mi opali, ja brate, imao sam ga na glavi da noda gubim. Ja nisam ni znao da lik bleju kovom. Ja krenuo da samo da rokam pikesom onako random. Gdje će on? Par. Skaču likvid. Hoćemo zajedno na ovo, a? Kako hoćeš? Skaču likvid. Au, mi ćemo ovaj. Skaču lik na pump, do gore. Mrtav sam. A što sam plavi tad? Bija beja, stop. Ja isto našao light tax, ali jebi ga. Pa bolje da... Jesi ja stao, ja gledam, nisam mogao da verujem. Bolje... Ma ne, mislim. Ništa da to živi, da se hvala. Pa bolje 3 da sam učinio, nego 90. Thank you.
Ajmo da uzmemo vino, cijel. Ali ok, teško smo onda će neko da uzme vino. Ajmo odmah u farm. Možemo joj riski? Ma da, ajmo u farm. Idem je na štalu, lakše mi je na štalu, ovako smo. A i ne skrče nikad. Dođi splashuj. Gde ću sad još uvijek se luta. Dobar, ajde. Još jedan čest mi treba da se pređem level. Nemo, nemo, nemo! Si lažio? Ne. Ajme ga lam. Otvori. Evo ga, prašao sam. 35.000, alo. Батон, дойди батон сплашивай. Если вы за лаунж, когда он еще бьет. Pa ja nemam tough kući. E, ne se tiš. Jedan CV, brate. Ima test. Eno ga SMG, daj barem SMG dude. Vidiš da je i kamion nestao, ali samo je prikolica ostala. A da, 100% će dođe kamion da se... Da se vozi. U kamionu ima se džulama na 16. Ja ne ga ludu. Šta je ono? Klaj pump. Aj tac. To. Evo ga i pump, evo ti tac. Ma imam i od tac. Zeleni, evo ti zeleni, ja sam uzao plaj pump. Kakve veze ima, mrzim se, vraćam, znaš me. Svi do plavi 97. Pa prešao sam nešto. Zajedno. Aj, si vidio, okej.
Pa nemamo za sve misije tada. Olik! Evo ti paprika. Evo su pravi likovi, pravi likovi. Na kući, na kući. Evo ti je paprika ovdje. Što nas ne razumije, nek ne razumije. Tu je lik od kuće neko, sad će da krene da me na izvara. Evo ga u kući, u kući. Evo ga kod mene, evo ga kod mene. Tu je, tu je, tu je. Evo ga. Tu je. Evo ga. Kući vre, šitan. To je 1000 XP, ja. Čekaj, sad ću spraš da basim. Ovi baksa sam dobio. Treba... Mets. Gdje, sad se malo gubim kao nešto da... Double edit. Traktor je ostao sine, to neće da radi sigurno. Evo, ono big. Mnogo sam lud. O, sam te pogodio, brad. Ja ga ubio sa augom na kraju. Enaglik, enaglik, enaglik. Enaglik, enaglik. Enaglik, staće, staće, staće. Evo ga, ima greta. Pa teško ću ga snipam, vidi ga leti s gretorom. Gde ja odem? Evo ga, puca me. Au, mau, ja. Ena ga, ena ga, ena ga. Grad je ovo, gdje bi se popeo, gleda. Tu ga rašaš, bi nem si tako i idu puču. Sad ću da ga izbušim. Sad ću ga, kucu sam golo. Izbušio me, izbušio me. Snajpa me neka, znao sam. Ne ga odande, pička, ne bih za kamerom. Kakav jod, samo mu jedu. Avo, grotar i bega jeste. Daj mene snajpa, daj mene snajpa. Karticu, beži bolje. Sada ću ja se vratiti. Samo se šilno. Oće.
ima Jedan OK ima aim. lik, jedan lik, jedan kill lik ima, brate. Dark Bomber, bravo majmun. Ne, brate, ovaj lik, brate, što je sad umro, brate, imao 5 pumpova u sebi, da. Vidi ono zagrevanje mi odmah uđe. Vidi ga ninja, brate, vidi. Vidi Nemci. Vidi ninja. A vidi ga ovoj patica ovdje. Ovo je ovoj. Bolji. Gdje će on? Smo u soltu. A ne me snajpo, ja klinac još shieldam, vajda neće niko. Ne vezi. Idemo na crvenu, bro. A ovo skače 50-ora ljudi. Ajde, ajde, ja sam skočio na njih, ajde. Evo ga, pump. Ajde odmah na plavu. Evo ga lik, evo ga lik, napolju! Dođi ovamo, pa nemaš pušku, rođače. Pa kaj? Ja sam napravio, ajde. Evo ga lik je u gajbi, ajde. Evo ga, penje se. Evo smo napolju. Evo ga mentor. Nokan! Dođi bre vamo bio jedan lik, hoćemo da ga rašimo? Nije tu ja mislim. Levo redaljka, ja mislim da ima neko imala džešu. Na kuću, na kuću. Evo ga lik, evo ga lik. Pa to je on iz lobija, to on iz lobija. Mrtav! Uzimaj, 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 znam da voli više voli. Evo ti neko snajpa. Znaš koji skin ima? Onaj beli... Enega lika, enega lika, enega lika, enega lika tamo. Tamo, u onom pravcu, tamo. Ha? Evo ga, tu se šunio negdje, tu. Evo ga u kući, dvojica. Nema meca. Nema meca, se popnem na kuću. Evo ga, evo ga, evo ga. Evo solo. Pokan jedan. Beo, beo. Mrtav. Evo ga, men. Puko shield, puko shield, krekam.
bravo bre. Alfa reda lišo. Nema meca. Ima snajper mentol ove. Stop it! O, sam ga pogodio, stop it, palu. 35 sam imam. 3 kilo imam, koliko imaš? 4? 4. A, joki. E, znaš da ćemo da idemo na onaj... na kamion. SMG. Kad... imam 0 meca, brat, nisam mogu da ga radim. Kako sam ga pogodio 105, da sam da vidi, da si vidi kako sam iz globa, bacio sam miš i pogodio sam ga 105. Imam 0 meca. Imamo nešto dobro. Ma do jaja bre, sad sam se bre... ponovio se. Ponovio, da je. Valjda ima neko da je prezentu. E, ima liko da se da postavlja. Imaš metko za tac, imam 5 bre. E, na ovaj tu se ne... ovdje ima 100 postoji. Evo ga, evo ga, evo ga. Ne vidim ga više. Ne, ne, on pikao samo. Čak sad ću odavno mi ga. E, prijatelju, na kvarno si te, sad ti izbušao. Eno ga na krovu, eno ga na krovu. Eno ga, jedan kod drveta tamo. A, evo ga. Tri snajper. Minije nemaš. Oh! Alo, nisam, alo, trčim kod tebe i samo jedan snajper. Sad ću se. Ja trčim kod tebe i samo jedan snajper. Ali ja krenu da trčim kod tebe kad te snajpu i samo jedan dum, brad. Nisam ni stavio mesto, a kažem jebi ga ovo. A on pobijemo cijel solti jebate i... Idemo opet u solti. Gdje si?
Hoćemo u centar ili u solti? Gde hoćeš? Amo u centar. Da, ja hoćemo. Da provamo malo. Uzemo Raptor. 57 suban nema. Pa nije, imao si pre 50. I 58. 58. Nije, 57 sam. Pa piše mi minus 1. A gde je ono govno, nem si? Evo ga, iza. Dobro, dobro, dobro. Da. Koliko mi secka, ali učitala mi je sve. Nema ništa. Evo ga, lik se kočio od. Ja ušao tamo gde je ono gde si ti rekao, ja, da ulazim. Evo glik. Pobežu vam, beži. Nemam više metkova, imam 13 metkova. Dođi vamo, nije lutan. Evo ga, ja našao kart. Gde, gde? Da, pa. Držiš li? Gde? Beži, beži. A ne, ja veza. Kako me nervira ova muzika, tačno bi, brate, izbrisao igricu zbog ove muzike. Iritira, ono, tačno da je slomeš. A ja ću još ovo pa idem. Ustajem putro pola čas. Ahaj. A vidi kako mi radi, ulazi mi na zagrebanje, odi. Gde ćemo? Gde hoću? Ne znam, ajmo u risk. Možemo i u centar ako hoću. Gde je meni sve? To je meni, ajde, to je mi je. Samo pingaj. Ajde, ajde. Ja vam da na čest ovo. I dobijem flare gun i pištolj, pa ne može gore. Ja neću. Dođu u podrum, evo i mini, znači sam mini. Ima neki tac.
Ba i ono je bolje, bro. A ja nađi tak neki. Gdje je lik? Evo su ovdje dvojci! Miš, miš, miš! Miš, miš! Biš, biš, biš! Nokam, nokam! A ne, nije lik, nije. Više sam pogodio samog sebe, da, da. Tako. Doj to mio! Imam karticu to koju. Jel imaš, a? Ajde, drope molim, met. I klik! Presvukao se. Evo ga, evo ga, 50 bil! Mrtav. Znamo da me ubije. Treba mi med kit, bro. Čekaj da roknem ovo pa da popijem minije i rokaj borići. Čekaj. Ajde. Kada nosim, nemam met koje za tac ništa. A kad izađemo da odim. Imaš met koje za tac, ako možeš dođi do mene. Evo ga lom, kod ime na lom. Liko ih heli, ajde na lom. Jes ti imaš bigu, jes ti imaš. Ivo ti hoćeš minije ti dam, dođi. Eno te, eno, ovo uleti lik. Idu ka nama, raši nas, ne bi si, dođi. Stigli su, mrtvi su. Beg, beg, beg on. Nemam, nemam. Jo, evo su. O, 71. Bio.
loot pa tu se. Čekat će te mi. Čekaj, ja njih. Pa ću još njih grpe roze, vrati, ide. Veliki pozdrav za plečketa. Je srušio zid, Nemci. Zid ima 50 healta, Nemci. Još jednu ću ti. Ne, još A debili, jebe mi imamo da 81 i B obija da malo da bubio. Ovdje treba pol sata se reporta lik. Ko će to da nađe? Da stavim zid, brate, reko neću. Što ne može se builda, što ne može se builda. Vidi 100% baterije imam ponovo, on nikad se nije desilo. No opet, hoćemo u salti ili u centru? Gdje si svejedno mi. Amo u salti, vrede, na kuću su neko. Ovo ja vam len, no plavu. Da, hoćemo i jedva je spad dovoljno. Tačno na krov sam sletio, ajde, ruši jedno krov. Ja se rušim gdje pogled, gdje nema česta. Nije nijedan tat. Jeba lik, rašao nas. Evo ga, evo. Tu je na krovu, iza nas, dođi, dođi. Beo. Mrt. Da li ima tat svoj mental? Imaš metko za SMG? Ajde dođi vamo, ajde dođi. Sad ću double car. Čekaj, ovo Joki treba za misiju. Ne, glika, ne glika. Evo glika, evo glika, hoće da uzme. Gdje, gdje?
Nemam ptac, vjerojatno ne idem se. Sad ću vam prvi, sad ću vam prvi. Ja mislim da ima grab. Nemam si mnogo sviđa od mene. Evo ga, prvučite retar. Jedan okan. Puko shield ovom jednom. Nemam, nemam et. Au! Jedan heal ti fali, jedan hit. A još jedan tako govno. Znači jedan level je, a ovo jedan hit mu fali, mamo mu jedan. Treba sam da trstam ovog, da sam imao meta da stavim gore, trstio bi uz obitatelje. Gleda bračke, ne? Sad će da umre. Ovo ima i full shield. Alo, bro, ubit ću onog lika, sad ću da ga... Eh, idemo u... Ne znam. Šalim se, nemam pojma da ću majti srati. Mene se jedna. Možemo u riski. Samo da skoče neko, bit će da je... Sad ću na billboard da skoče. Pari, skočit ću negdje blizu tebe, neću. A skočit ću na billboard, nikad ne ide. Rešio sam nešto 50 od 100, a šta je to? 80 soma XP. Ja trebam još 50 mi fali.
Koliko je? E, moj blečki, pa kako mikrofon stari je od mene, kako da radi joj? Sad ću ga jedan deknem jednom glavom ću ga usidam. Jednako mi je vrta malo levo desno. Motorola, brate, naš kakav je. Jao, što si rekao? Da, vidio sam ga, kaj je vidio. Bacio sam bombu ovdje. Evo ga mentor. Evo ti ja mislim. Koji sam idiot, man. Vidimo se, brati, kjelo da gava. I neko se na subu, nadam se da nećete i brati. Mora sad znam ko se to na subu, brati. Kraj streama, brati, vidimo se, lol. Gle sad ovo. Gle sad ovo, ending stream, vidimo se, momci. Nema kako sam ga napravio, opa bato, op. Starting stream, ooooooh. Isti Boki, pa Boki ne zna bre da... Nište vidi ga čežem, čome si se vratio sa Zlatibora, brate. Blečke došlo ti i otišao, brate. Pet lajku, neko se na subu, jaaa. Nis se vratio, ove. Vi komentari, vidi, opa, vidiš komentari. Evo piše mi ko se subo. Pre 3 godine se subo, Vuk. A da vidim ko se jedan subo, brate. Jomlex, to je neki bokio, brate. U BG-o, pa ništa, bili uče na bazenu. S ovim bokijevima. Ja te zvao, ali ti nisi ti na Zlatiboru. Bili ja, Bokio i njegovi pajtosi. Neko se nas subuje. Ma bilo super. Ja skočio sa petice, vrati. Boki ne smije skjaca skoči. A onaj Žugić, on skočio sa desetke, mislim da se kako. Nije desetka, ali on lutko zvona. Nijem kako radi ovo. A gled sad ovo, gled sad ovo. Ja mislim da je ovako može. Stream starting. Gle ovo, gle ovo, gle ovo. Gle sad ovo, opa Marto, a neko si subo. Jao, bre, to moram namestim, gle. Op, op, ili čuš ziku, op, neko si subo. Da imamo donaciju. Op, ovdje je neko donirao 7 dolara. 78 dolara neko donirao, bre.
znaš ti kak sam ga montirao, brate? Sljedeći put facecam bacujem i... I to je to. Čuješ, a? Vidi, suvaj. Neko se suvao, brate. Opa, evo ga stigao, brate. Ding šta piše, brate. Subscribe. A i otišao sam ja, mi sad igrali, cijel dan je Joki igrali, brate.